A malo smeha uvek nam je potrebno, a u Jagodini je ovih dana sve podređeno komediji, jer nakon trogodišnje pauze u tom gradu ponovo se održava prestižni festival Dani komedije. Iz Jagodine, kao što sam rekla, javlja se ovoga jutra Tanja Mitrović. Tanja, je li raspoloženje u Jagodini već na nivou nakon 3 godine Dani komedije? Dobro jutro iz nasmejene Jagodine, moram da vam kažem. Mi smo probudili ovde rano proleće 20. marta smehom. Šta ćete lepše da se krene jednogodišnje doba, možda i najlepše za mnoge, kažu da je najlepše. Kao što si rekla, posle 3 godine, zbog pandemije koronavirusa je bio stopiran taj festival. Evo nama njega opet u Jagodini. Mira Banjac ga je otvorila i rekla je da se komedija vratila tamo gde joj je zasluženo mesto, to je baš ovde u Jagodini. Ja moram da kažem da ove godine u selekciji nema Nušića, ali možete da vidite ovog mog Jovanču iza mojih leđa, smeška mu se brko ovih dana, to smo svi primetili. Mala šala, naravno. Ajde da krenemo sada redom. Selektor je pogledao oko 100 predstava, izabrao je 7. Koncepcijski se ništa nije promenilo što se tiče festivala od one davne 72. godine kada je on osnovan. Imamo 7 takmičarskih predstava, 8. koja se igra 27. marta u čast nagrađenih na Svetski dan pozorišta, kada će biti dodeljene i nagrade. Rekoh, ima i nekih novina. Tu je jedan umetnički savet festivala koji je osnovan, ali i ono što najviše raduje jeste da je od ove godine festival regionalnog karaktera. Šta to znači? 72. godine kada su krenule Dani komedije u Jagodini, zapravo učestvovali su pozorišta iz ostalih republika tadašnje Jugoslavije. Danas su to posebne države koje su opet izrazile želju, kako reče Nebojša Bradić, selektor, da dođu na ovaj prestižni festival koji je inače prvi u Srbiji festival smeha. Glumci su oduševljeni, što će videti svoje kolege ove godine iz Crne Gore. I evo da čujemo šta je o dolasku na festival posle 3 godine i uopšte o ovim impresijama vezanim za regionalni karakter rekao, prepoznaćete ga već, jedan od naših najvećih glumaca. Ne samo što je publika fantastična i što sam ovde puno puta igrao i što volim ovaj festival i meni naravno koji se bavim komedijom najdraži, tako da osjećam se fenomenalno, drago mi je da je ponovo uspostavljen, vidim da imaju velike ambicije, drago mi zbog toga, drago mi je što je regionalni i to mi je takođe drago i mislim da festivali ne smeju da ostanu tako zatvoreni, nego da moraju da se šire i da se i da umetnici, producenti, pisci, ljudi koji prave festivale, što je takođe važno, da oni svi razmenjuju iskustva, to je super. Eto, festivali moraju da se šire, tako misle i Jagodinci i kao što rekoh, od ove godine mi smo krenuli van granica Srbije. Odgledali smo 2 takmičarske predstave, Ubistvo u Orient Ekspresu u ponedeljak, ocena 4,56, jako lepa, to je ocena publike za najsmešniju predstavu. Sinoć predstava Ateljeja 212, Čista kuća, ocena 3,65. Gledat ćemo večeras Tartifa, moram da vam kažem da je to jedina predstava koja je ostala iz one selekcije iz te kobne 2020. godine kada je festival prekinut zbog koronavirusa. Ostale nisu mogle da nam dođu iz te selekcije zato što se naprosto one više ne igraju u tim pozorištima, pa je tu i 6 drugih predstava. Doći će nam Crnogorci, imat ćemo znači Somborce, imat ćemo Nišlije ovde, Novopazarce, dolaze ljudi iz cele Srbije, pa ako imate vremena do 27. izvolite kod nas. Mi se smejemo narednih, eto, još koliko dana do ponedeljka, a već počinjemo i sa pripremama 50. jubilarnog festivala. Studio. Hvala mnogo, Tanja, na prenetoj atmosferi. Eto, veselo je kao što ste čuli ovih dana u Jagodini, ko može do 27. da poseti festival Dani komedije u ovom gradu.